Umesto jakih dokaza. Vi kada posmatrate istoriju Srbije poslednjih 200 godina, vidite da zapravo pravne države, ne znam da li je ikada bilo. Podižu se slabe optužnice. Kod nas svi političari, sva politička elita kune u zakon i ustav, ali nam stavljaju do znanja da je život nešto drugo. A u mnoštvu optuženih. Imamo suđenja koje traju i po 10-15 godina, bez izgleda da će biti završena. Ne vide se pravi krivci. Službe koje su tajno prikupljale informacije koristile i za međusobne sukobe. Kome sudi pravosuđe? Tužilac koji zna da će mu zastariti predmeti, on će da optuži sve što može da optuži. A da li ima dovoljno dokaza za optuženje, njega to ne interesuje. Dokaz. Sreda u 22 na prvoj.